Dame i gospodo, za ovih 11 meseci ja neprekidno putujem kroz celu Srbiju, gostujem na lokalnim televizijama gde god se ukaže prilika i držimo javne tribine. Mi intenzivno sređujemo stanje u Srpskoj radikalnoj stranci i spremamo se za izbore. Zadovoljni smo onim što smo postigli za ovih 11 meseci, ali to nije dovoljno. Radimo i dalje. Upisujemo sve veći broj novih članova, maho mladi ljudi, ali nam se vraća i ono nekadašnje članstvo, ljudi koji su se razočarali pa se pasivizovali, ili oni koji su prelazili druge stranke. Naša vrata su svima otvorena, širom, osim onima koji su nam krali poslaničke i odborničke mandate. Pa i dosmanlijski i naprednjački režim su strašne greške napravili, što su ušli u proces neravnopravnih pregovora. Pregovora u kojima smo mi unapred predodređeni da budemo gubitnička strana. Pošto zapadne sile još vode glavnu reč na Balkanu, ne u onoj meri kao što su vodile rat, ranije pojavio se i ruski faktor, trebalo je zamrznuti taj konflikt, pa čekati povoljnije prilike da se vode pregovori. A da bi se zamrznuo konflikt, bilo je dovoljno reći prvo ispuniti rezoluciju 1244, a onda ćemo pregovarati. A oni odbijaju da izvrše tu rezoluciju, posebno onu njenu tačku koja kaže da Srbija ima pravo da vrati do 1000 vojnika i policajaca na područje Kosova. Posle ovolikih grešaka i naprednjačkog i dosmanlijskog režima, situacija će biti mnogo teža, ali mi smatramo da je neophodno što pre promeniti vlast da bi se popravilo ono što se popraviti može. Ko znate šta, ja koristim svaku priliku da se pojavim u javnosti, pogotovo u uslovima u kojima još uvek postoji medijska blokada nad nama. A svako to učešće ja koristim za plasiranje političkih ideja i poruka. Naravno, mi se nadamo pobedi. Pošto je možda još rano za potpunu pobedu, očekujemo veoma dobre rezultate. Krajnje je vreme da se srpski radikali vrate u Narodnu skupštinu. Morate priznati, ne vredi ta skupština bez radikalskih poslanika. Neće niko ni da gleda njene prenose ništa.